Tako lepi i kvalitetni, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre, za sve generacije. Sa tepisima Antre, vaša kuća je više vaša. Na početku svega je seme, NS seme. Sa zrnom sve počinje i završava. Najsrećnija sam kad pomažem oko unučeta. Mada sve se promenilo. Nekada im se davalo samo majčino mleko. Spavale su uvek na stomaku. Nisu se šetale pre babina. A uzimati uplakanu bebu značilo je razmaziti je. Nije lako sa bebom u početku i zato Rosa ekspertima daje reč i otvara nove škole roditeljstva. Pridružite se. Rosa, ono što je važno. Jer na početku svega je seme. NS seme. Sa zrnom sve počinje i završava. Poljoprivreda je jedino zanimanje koje nije uslovljeno obrazovanjem. Ipak, oni koji se danas ozbiljno bave poljoprivredom moraju da imaju znanja iz različitih oblasti. Šta sve muči poljoprivrednike i selo? Koje su glavne prepreke pri konkurisanju za podršku ruralnom razvoju? Petak u 20 na drugom.